Balet sam počela da igram sa 3 godine. U moje porodici niko nije imao dodirnih tačaka sa baletom i onako bilo im je čudno odakle ta želja, zato što balet u tom trenutku kod nas nije nešto ni bio mnogo popularan. Moram da napomenem da sam znala još dok sam bila mlađa da želim da se bavim pedagogijom. Vidi se da si baš ispunjena i da se baviš ono što voliš. Baš živim svoj posao. Baš sam skoro pričala sa mojom najboljom drugaricom, koja mi je najbolja drugarica iz vrtića, znači, i ona kaže, se ti sećaš kad smo mi bile male, kad si ti pričala kako ćeš da imaš svoju salu, kako ćeš da imaš svoju školu, kao to je realnost koja se sada dešava. Kada smo mali, svet je jednostavan. Verujemo da naši snovi rastu zajedno sa nama i da je dovoljno da zatvorimo oči, zamislimo ih i oni će se jednog dana ostvariti. Za Jovanu taj san imao je oblik baletske sale. Danas, 14 godina od kako je otvorila svoju školu, ta ista devojčica i dalje živi svoj san. I deli ga sa malim balerinama koje svakog dana uče kako da stoji uspravno, kako da dišu i kako da veruju u sebe. Dobrodošli u 15 dana u Kragujevcu. Serijala u kojem upoznajem 15 Kragujevčana koje svojom kreativnošću, hrabrošću i strašću doprinose duhu ovog grada. Jovana, hvala što si ugostila nas danas u Aplauz. Hvala li tebi puno. Da, izvinjavam se što moj glas je malo promenilo, malo sam bolesna, ali i Jovana bila bolesna, tako da ne možemo ponovo da se raspolimo. Kao što možete da vidite, ja sam danas u baletankama, pošto sam malo pre došla u školu sa posebne čarape. Evo žare. Nismo još počeli da snimamo, ovo je samo test bio. Već snimamo. Sam mislila da je ovo test. Ne. Nisam znala da... Surprise! Pa vi ste baš opušteni. A znaš šta, sad je sve ispalo baš prirodno. Joj, strava. Wow, ja sam namešteno ono da nema slučajno nečega. I onda ispadneš baš autentično. Jaj, okej, još ja razmišljam neku veru, da li snimaš ili se testiraš da čuješ kako će to da izgleda? Tako moram da počnem svaki intervju, da iznenadim goste. Da nastavljamo sa našom pričom danas i tvoja lična priča, to meni najviše zanima. Kad si zapravo počela da učiš balet? Balet sam počela da igram sa 3 godine, kao i ove devojčice sada koje su u školi kod mene. Što se tiče profesionalnijeg obrazovanja, završila sam nižu baletsku školu u Kragujevcu, zatim sam prešla u Beograd i završila sam srednju baletsku školu. Nakon srednje baletske škole sam bila član pozorišta na Terazijama. Nakon toga sam dobila ponudu da igram u Kusturičkoj operi Dom za vešanje i da kažem da mi je to bio najlepši period života jer sam putovala po Evropi i igrala sam. Koliko je to trajalo? Pa trajalo je par godina. Bili smo, pa da, ali da kažem dovoljno da osetim taj način života kao slobodan umetnik. Nakon toga se svašta nešto izdešavalo u smislu nekih ponuda za pozorište, bila sam koreograf u Joakimu. U međuvremenu sam otvorila Aplauz dok se sve to dešavalo. Moram priznati da nisam očekivala da će tom brzinom da se škola proširi, tako da sam morala zapravo da donesem odluku da li ću nastaviti da igram ili ću se baviti pedagogijom. Tako da poslednjih 15 godina sam u pedagogiji, radim sa decom i sada završavam poslednjoj godini studija sam za pedagogiju klasičnog baleta. Eto, to je što se tiče nekog obrazovanja do sada. Kad si imala samo 3 godine, koliko brzo si se zaljubila u balet? Moram priznati da, znači, u moje porodici niko nije imao dodirnih tačaka sa baletom i onako bilo im je čudno odakle ta želja, zato što balet u tom trenutku kod nas nije nešto ni bio mnogo popularan, u smislu da je bila neka promocija, da je bila neka škola, da je bilo po TV-u da se to vidi. Ne bih znala da dam konkretan odgovor odakle balet, gde sam ja to uopšte videla.
Samo znam da sam želela da budem balerina i da sam tražila od moje majke da pronađe neku školu gde bih ja mogla da krenem. U tom trenutku je postojala škola kod Dragana Erbeza koji je u suštini vodio malu decu. Sada iz ovog ugla, iz toga šta mi radimo sa decom i koliko se bavimo baletom, to je, da kažem, bila više neka škola plesa, ali je on to nazivao školom baleta i mi smo tako svi zavolili to. I kako je taj period, pogotovo 3 godine, to je jako malo godina i balet treba mnogo disciplina, mnogo vremena koje je van škole, već imaš puno obaveza od škole, a od malene si učila disciplinu zapravo. Kako je to balet zapravo tebi oblikovao kao odrasla osoba? Ja jesam karakterno od malih nogu i takva, samim time je balet i privukao. On jeste specifičan, zaista traži jedno i odricanje, traži i disciplinu, traži posvećenost. U tom uzrastu ja ne mogu da upoređujem sada ove generacije koje imaju 3-4 godine i nekada kako je to sve izgledalo. Sada je malo drugačije, na primjer, deci je potrebno više animacije da bi oni uopšte shvatili šta njih čeka na baletu, jer oni trenutno znaju samo, na primjer, kako balerina izgleda, to je njima dovoljno. A nama, dok smo bili mali, nije nas ništa interesovalo da li imamo krunice, da li imamo šljokice, da li imamo kostime, samo smo želeli da plešemo, tako da je baš onako drugačije. Pa kažu ljudi, ako se baviš umetnicama ili nešto kreativno, uvek je teže da nađete neki stalni posao u tom oblastu. Kako je tebi to bilo i da li imaš neki savjete za ljudima koji hoće da se bavi baletu? Iz mog ličnog iskustva nisam imala poteškoća u poslu. U smislu, odmah sam nakon srednje škole, čim sam završila srednju školu, otišla u pozorište, možda sam čak i bila i najmlađi član. Da, čujem da se ljudi, da kažem, onako bore da pronađu svoje mesto u ovom poslu. Nas je jako malo, ali sa druge strane mislim i da je to prednost, zato što nas ima sasvim dovoljno, onoliko koliko je potrebno da se pokrije sve što naša država nudi u tom plesnom svetu. Tako da možda više ljudi razmišljaju kada pričaju o baletu, to na primjer primećujem kod roditelja koji dovode decu na balet, pa kada pričamo o nekim budućim planovima, vidim da roditelji razmišljaju o baletu u okviru samo plesne karijere i igračke karijere. A u mom slučaju, kako ja doživljavam taj put, mislim da svako dete mora individualno da se proceni. Gledamo da li je neko više za igru, da li ima neko koreografske sposobnosti, da li neko pokazuje pedagoške sposobnosti, da li neko će da se bavi kritikom. Znači ima mnogo segmenata, mnogo poslova iza scene koji su neophodni da bi uopšte neko bio na sceni. Tako da ima stvarno puno mogućnosti. A mislim da ljudi uvek gledaju balerina si na sceni i to je jedino čime možeš da se baviš. Tako da... Ali nije tako. Nije tako. Ima zaista previše stvari kojim možete da se bavite, a da ostanete u baletu. A koliko godina ima Aplauz sad? Sada u decembru će napuniti 14. 14? Joj, bravo. Bravo za tebi i za aplauz. Veliki aplauz. Ako si se bavila time već 14 godina, vjerovatno ove deca koje su bili na početku škole, sada su odrasle osobe. Hvala na ovom pitanju, da. Zato što dočekala sam, da kažem, svoje prve generacije koje su porasle, koje su želele da nastave da se bave ovim poslom. Tako da jedna balerinica je pre neki dan potpisala ugovor sa Narodnim pozorištem, tako da je to, da kažem, jedan od naših najvećih uspeha. Trenutno nam se 2 devojčice školuju u Beogradu, tako da čekamo njihov dalji put. I to je to su, da kažem, prve generacije. Sada se spremaju neke nove. A kako ti osjećaš kad vidiš ove transformacije zapravo od 14 godina nije malo vreme? Nije, tako je. Mi smo uspjeli da kroz ovu školu
popularizujemo balet, posebno kod nas u gradu i nekako sad već svaka devojčica zna da može, da ima priliku da bude balerina. Moram da napomenem da sam znala još dok sam bila mlađa da želim da se bavim pedagogijom. Znači ja nisam išla u pravcu igračkom, iako sam bila na sceni, želela sam da se bavim u suštini pedagogijom. Tako da, mislim, nema veće sreće i većeg zadovoljstva kada se vaše učenice opredele za taj put. Da, vidi se da si baš ispunjena i da se baviš ono što voliš. Pa živim svoj posao, eto da tako kažem, ne mogu ni da kažem da idem na posao, nego to je moj život. Ti si umetnica i preduzetnica i također i majka. Tako je. Kako izgleda bilansirati sve te uloge? Pa pre svega imala sam podršku moje porodice i partnera da se možemo organizovati sa dinamikom posla. Sa druge strane imala sam i sreću zato što je Mila odrastala u baletu i mogla sam da je vodim na svaki svoj posao. Tako da je ona provela svoje odrastanje u salama. Nekada je sedela, gledala, nekada je učestvovala, dok nije zvanično krenula na balet. Sada je deo škole, pomaže mi, radi, vežba. Tako da nema, da kažem, nije trpela to što nisam kod kuće u tom trenutku, nego je u suštini uvek sa mnom. Da li imaš možda slučajno neke izazove ili kao padove? Naravno, za sve ovo vreme bilo je dosta i uspona i padova i momenata kada je možda i razmišljaš da kuda se ovo vodi, ali moram priznati da ja karakterno nisam neko ko odustaje i onako izazovi me još više guraju napred, tako da sam ih onako zanemarila i nisam im dala na važnosti. Bravo. Kako bi objasnila tvoj karakter onda? Teška pitanja. Jako sam strpljiva i mislim da je to nešto što je neophodno za ovaj posao i neophodno da bi se uopšte radilo sa decom. Odgovorna sam i disciplinovana i borac. Onako sa strane, polako, čekam svoj moment, ništa navalentno, ali ne odustajem. Bravo! To su sve baš velike i dobre vrline. Šta pored baleta i ples može decu da uči? Ja uvek potenciram u školi ovde kada, na primjer, držim neki roditeljski sastanak i kada razgovaramo o tome šta sve balet može da donese. To je jedan poseban način života koji je usko povezan sa obrazovanjem, sa vaspitanjem, sa kulturom. Detetu može doneti baš puno benefita. Mi vodimo decu u pozorište, forsiramo njihov odnos prema pozorištu, njihov odnos prema kulturi, njihov odnos prema klasičnoj muzici. To je nešto osnovno što smatramo da svako dete treba da zavoli. Pored, naravno, svih mogućih benefita koje donosi balet u smislu fizičke spremnosti, možemo da korigujemo neke deformitete kičme ili stopala. To je nešto što je balet onako baš pospešuje tu mogućnost. Svakako su to bili komentari poput da im je balet dosta pomogao, da je uticao na oblikovanje detinjstva, da je to, da kažem, posebno detinjstvo koje su imali dok su bili u baletskoj školi. U svakom slučaju tako neke, da kažem, generalne stvari. Ti si rođena ovdje, ti si... Jesam, da. Kragujevčanka, prava? Da. Kako pamtiš svoje detinjstvo i odrastanje u Kragujevcu i kako je Kragujevac transformisao? Ja mnogo volim Kragujevac i vezana sam za njega, iako sam se, školovala u Beogradu, iako sam imala jako puno ponuda i u inostranstvu. Zaista sam bila u poziciji u tom trenutku da biram u kom pravcu će moj život da se razvija. Kragujevac je nešto posebno za mene jer moj karakter je bliži nekom manjem gradu. Iscrpljuje me i troše me metropole. Energiju mi daju samo kada ja želim da dobijem neki poseban sadržaj, ali nikada sebe nisam videla da živim u nekom većem gradu, koliko god da izgleda ovako sa školom
školom i sa svim projektima koje radim, da sam onako ambiciozna i da sam karijerista, nisam. Volim miran život i porodicu i onda sam birala da to bude neko manje mesto. Kragujevac je, da kažem, opet možda došao i slučajno. Školu sam pokrenula ovde. Napomenula sam na početku da nisam znala da će to tom brzinom da se proširi, jer ja sam u tom periodu i dalje igrala i putovala. I to je to, kada sam već videla da je to bilo u nekim većim razmerama, ja sam samo odlučila da je to život koji želim da gradim baš ovde. Kako je bio taj osjećaj kad si shvatila da svoj san što si imala od djetinjstva zapravo stvari? Živim, da. Da. Mislim, to je stvarno poseban i prelep osjećaj, jer baš sam skoro pričala sa mojom najboljom drugaricom, koja mi je najbolja drugarica iz vrtića, znači nekih 30 godina već. I ona kaže, se ti sećaš kad smo mi bile male, kad si ti pričala kako ćeš da imaš svoju salu, kako ćeš da imaš svoju školu, kao to je realnost koja se sada dešava. Svako u sebi posjeduje talente, kvalitete i samo treba da veruje sebi i da prati svoje srce i intuiciju. Nisam nikada ništa taktizirala, nisam imala nikakve strategije. Baš sve što sam radila od prvog trenutka je bilo potpuno emotivno, potpuno čisto i mislim da je sve ovo što se sada dešava zapravo jedna posledica te iskrene ljubavi. I mislim da to deca osjećaju na času i da njihovi roditelji takođe osjećaju. I također i ljudima koji gledaju ove emisije sigurno. Sad malo tehnički pitanje oko aplauza za roditelje koji hoće, iz Kragujevca koji hoće da počne ili da šalje njihove decu u aplauz. Kad su upise i kako izgledaju časove? Što se tiče upisa, deca kod nas mogu da krenu od 3. godine. Što se tiče nekih časova i trajanja časova i količine, tu zavisi od uzrasta. Da li su deca sa 3 godine, da li su deca sa 7. Mi upise radimo 3 puta godišnje. Ne može baš u bilo kom trenutku da se uđe zato što imamo projekte, radimo na predstavama, spremamo se, tako da uglavnom su upisi kada je sam septembar, januar i negde u aprilu. Organizujemo prvo probni čas, da oni dođu, da pogledaju, da se upoznaju sa tim, šta njih očekuje u školi i onda se odluče da li im se uopšte tako nešto dopada. A kako uopšte radiš sa decom koji ima 3 godine? Oni su najslađi. Njima pre svega treba da se predstavi lepota baleta, da im se predstavi kroz igru šta njih sve očekuje. Časovi su pola sata u tom uzrastu i samim tim je dovoljno da im se drži pažnja i koncentracija sve vreme. I predstave kako to izgleda? Za taj mlađi uzrast mi izlazimo na scenu kao učiteljice ili neka starija balerina izlazi sa njima da ih vodi, da im pokaže kretanje na samoj sceni. Sa starijom decom to je onako uvežbano. Oni su generalno taj najmanji uzrast je najslađi. Naravno. To je, da kažem, neki njihov prvi kontakt sa publikom i sa scenom i sa svim stvarima koje su iza scene, koji im, da kažem, odvlače pažnju. Ali najviše emocija, najviše osmeha i suza onako oni izazovu kada su na sceni. I to je poseban trenutak, mislim, i za njih kao i za njihove roditelje. Za njihove roditelje, u to sam sigurna, da je to poseban moment kada taj najmlađi uzrast koji je tek prohodao krene da igra. Da li dobiju tremu? Pa mislim da u tom uzrastu trema ne postoji, da se ona stvara tek kasnije i da je, što su deca starija, da je trema prisutnija. I kako handluješ tremu i učiš deca o tremi? Zanemarimo je. Ok, dobro je klasičan srpski mentalitet, samo bacio vatru. Da. Zanemarimo i to i radimo, onako stavljamo decu u situaciju da se snalaze. Ja mislim da što se onako deci oteža dok su mali, olakšim se kad porastu. Tako da ne treba previše filozofirati.
I šta je sljedeći za aplauz? Pa sljedeće što dolazi jeste ta predstava koju spremamo ove godine je Krc Koračić u decembru. Imamo naš festival koji je već se pretvorio u ozbiljan festival. Kakav festival? Planeta baleta. To je festival baleta koji se u Kragujevcu održava u aprilu i koji se održava i na drugoj lokaciji, na Mećavniku. Tako da to smo pregurali, to je bilo pre par dana, a sada već pripremamo festival za april. Predstava, festivali, neka putovanja, koncerti, to je nešto i osnovno i to radimo već 15 godina. A što se tiče nekih novih projekata, mi smo pokrenuli baletska putovanja gdje vodimo ljude i decu da obilaze pozorišta po Evropi. Bili smo sad u Francuskoj, u Parizu, prošle godine smo bili u Italiji, a sada pripremamo Prag. To je sljedeći projekat. Planiramo saradnju, već godinu dana radimo na tome, saradnju sa italijanskim školama gdje želimo da ubacimo decu da uče jezik. Opredelili smo se za italijanski. Ja ga lično mnogo volim. Vidjet ćemo da se organizuju tamo kampovi gdje će oni se usavršavati u baletu i u jeziku. Gdje ljudi možete pratiti tvoju priču i transformacije aplauz škole? Mogu pratiti Aplauz, tamo mogu dobiti sve informacije u vezi škole, mogu dobiti informacije u vezi nekih budućih planova, vidjeti šta to spremamo, šta radimo. Moram da napomenem, to mi je isto super pitanje, hvala ti na tome. Ja sam jako zahvalna što se naša škola gradila u vremenu kada mi nismo morali da se borimo da prodajemo neki svoj proizvod. I dan danas to tako funkcioniše, mi ne radimo neke reklame, jer ljudi uglavnom dolaze na preporuku i nama je to onako baš bitan deo u našem poslovanju. Naravno da se trudim da budem u skladu sa vremenom u kome živim, ali sam jako ponosna i srećna što ne moram da imam neki agresivni marketing, da bi to sve funkcionisalo. Ne moramo da se reklamiramo, ali se reklamiramo da bi održavali reputaciju. Ja mogu to da potvrdim zato što svaki put kad mi mislimo na balet školu u Kragujevcu, svi znaju da je to Aplauz. I to je Jovana. Hvala ti puno. Ne samo što si odvojila deo svog vikenda za mene i za moju emisiju, ali također što radiš, uopšte se baviš ovaj posao i zapravo oblikuješ novu generacije djeca u našem gradu. Hvala, ja sam stvarno uživala sa vama, baš onako, kao da sam bila potpuno u nekoj prirodnoj atmosferi, iako taj javni život, kada pričamo o nekom javnom predstavljanju, mora da bude dobro isplaniran i uvežban. Pre svakog koraka. Sad sam se onako baš prepustila. Baš mi je drago i hvala ti još jednom za sve. Baš mi je drago što je tebi bilo upušteno. Odlično. Možete uvek biti naši gosti. Možda će Hana biti. Da, koliko Hana ima godina sad? Ona ima sad godinu i pol. Dobro, još malo. Brzo će to da prođe. Prije, sad znam. Hana, pripremi se. I sad, moje pitanje je za vas, naš dragim gledalcima. Koji je sljedeći biznis preduzetnika ili kragujevački brand moramo da posjetimo, da upoznamo i da radim isto takav intervju? Pišite mi u komentarima. Vidimo se uskoro. Ćao!